Pa i juče bilo ovako. Pa to je svaki dan. A? Svaki dan. Pa i juče bilo ovako. Pa to što radi tigar. A? Dole ne radiš. A pričaju vama da radi. Što je sad gužva tako? Pa ne radi tigar ambulanta, ne radi... Ne znam... Sve je stavljeno ovde. Samo gde je pazari. Koliko ima lekara? Ko da, ko znam, dva, tri. Ima li narod tamo? A šta je problem, kažete? Treba više lekara da budu, ne znam koliko lekara rade, kako toliko, javljaju šest ordinacija, dva lekara. To nije lepo tako narod da se uzva. Ovo samo dva lekara, vada COVID, gledaj šta je ovde kompanija. U koroni dva lekara samo da budu na ceo Pirot i 70 sela. Ovo nije za koronu, ovo je za obično. Ama kažem, vreme je korone, o tome je stvar koja je za pregled. Ne, COVID je u tijelu. A koliko čekate već vremena? Koliko sad vreme čekamo? A što se ljudi plašite vi da kažete šta mislite? Ne plašimo se, nego sve da što se plašite ovako. Vi? Ja sam majku, uputi, lekovi, rezultati, i ona je nepokretna. Organizacija. Juče je bila i veća Evo, čekat ćemo 4-5 sata. Pošto u našem zdravstvu to mora samo da se čeka. Ebe, bolja organizacija nekada bude nešto. Kaže da tigar ambulanta ne radi. Radi tigar. Ne radi. Ne radi. Radi. Radi tigar ambulanta. Ovo čovjek kaže ne radi ambulanta. Ne, radi tigar ambulanta. Tigrova ambulanta rekao se da radi. I za Tigrovci. Ali i ovo nije dobro, Nenade. Gde je ovdje distanca? Gde je distanca? Gde je... Malo i savjet ljudi. Nije sve samo u organizaciji, nego i... Svega ima. Svega.